Dobar dan, gljivoljupci, poštovani ljubitelji prirode. Evo nas na jednom specifičnom nalazištu Konfragosa. Se vide spore. Sad malo je nepristupačan teren. Pokažem kako izgleda i odozgo. Moj prvi nalaz ne koristi se ni za šta drugo, to jest ne koristi se uopšte, ali eto, čisto da se upišemo da smo nju pronašli. Pozdrav za sve pratioce Gljive Balkana.